Neke smo slomili, neke smo zatrpali, a neki su ostali čitavi i čekaju špartanje. Dobar dan, ja sam Slobodan. Danas se nalazimo na parceli Login Eka, gde prelazimo na prvu operaciju kontrole korova nakon nicanja leblebije. U organskoj poljoprivredi mora se razmišljati malo drugačije od već postojeće prakse. Prva stvar je, naše njive nikad neće biti potpuno čiste. Uvek ćemo imati malo korova na njima i nama je bitno da je naš usev dominantan u odnosu na korove. A druga stvar jeste da ne postoji opcija jednog prskanja i sav korov će biti uništen, već kako korov niče i dolazi u talasima, tako smo i mi sa mašinama na poljima i pokušavamo da ga uništimo. Kod setvospremanja uništili smo dva talasa korova. Sa aerostar rotationom uništili smo talas korova koji je nicao i evo nas sada četvrti put na ovoj parceli gde ponovo izbijaju mali korovi i ovo je pravi moment da ovu parcelu počnemo da radimo sa rotari starom. Ova mašina svojom celom površinom pomera zemljište. Pa kako onda ne uništi i leblebiju? Na taj način što leblebija se seje na nekih 5 cm dubine i već je dovoljno narasla da je ova mašina neće škoditi. Dok svim korovima koji su manji, kao što je ovaj recimo ovde, muhar, iščupat će ga nekad zajedno sa grudvom, nekad će ga polomiti, nekad zatrpati, a sve je to dobro u stvari nama da kupimo vreme da naša leblebija raste, a korove da držimo nekako pod kontrolom. Kao što možete i videti, evo kao primjer ovaj ovde, i poneka leblebija se ošteti u ovom procesu. Ali to nije ništa neočekivano ni strašno. Zato što smo mi namerno posejali već 10% više biljaka po hektaru. Jer znamo da u ovim našim brojnim kontrolama korova uvek poneka biljka se ošteti. U ovoj operaciji najbitnije nam je da držimo pod kontrolom korove koji se nalaze u zoni reda, dok će ovaj deo između redova sledećom operacijom uništiti špartač. Broj prolazaka sa ovom mašinom nikada nije isti i zavisi od stanja korova na parceli. Što se ovog polja tiče, već sledeći prolazak, kad leblebija još malo odmakne, bi moglo da bude špartač. Hajmo sada da vidimo malo i oko samih podešavanja mašine. Robi! Ej, Robi! E, ćao! Jel možeš ti nešto malo više oko ove mašine da nam kažeš? Mogu. Evo, ova mašina je od 6 metara zahvata. Prosto jednostavna mašina. Ovde gore te sitne korove izvadi i poravna njivu. Na ovu njivu sad krećemo oko 17 km na čas. Agresivnost možemo ovde da pogledamo. Hajde. Na ovu škalu. Sad smo na 4,5 otprilike. Aha, evo, okay. Škala. Dobro. Tako da sad je ovaj veći traktor, pošto smo ovo imali na uske gume, ali može i manji traktor i slabije da nosi komotno. Dobro. Hoće biti gotovo danas? Biće. Dobro, okej. <okay. laughs> Kod ovakve kontrole korova, ono što moram da kažem jeste da vam ne smeju biti očekivanja da ćete uništiti 100% korova. Ovakvim jednim prolaskom može da se uništi 20, maksimalno 30% korova. Kao što ćete videti i kod nas na parceli sada. Neke smo slomili, neke smo zatrpali, a neki su ostali čitavi i čekaju špartanje. Zdravo! Evo nas na prvom špartanju ovog prelepog useva leblebije. Zamislite, prvo špartanje, a treća kontrola korova u usevu leblebije i to na ovoj parceli. Ako želite da znate kako smo došli do ovako čistog useva,
pogledajte naš prethodni video o predsetvenoj pripremi, setvi i prvoj kontroli korova posle setve aprenicanja. Evo, u pozadini možete videti naš traktor koji ide 3,5 km na čas. Znači, prvo špartanje je jako bitno da uradimo kako treba. Da maksimalno suzimo zonu reda, da kažem, iako nemamo zvezdaste zaštitne limove, ali da gledamo da ne zagrnemo leblebiju, jer to je nešto što bi je usporilo. Što se tiče ovog međurednog kultivatora, svima, ili špartača, svima dobro poznat tupanjac, mnogi farmeri ga i imaju na svojim gazdinstvima. Relativno jednostavna mašina za podešavanje. Svaka baterija ima svoju ručicu gde može da se šteluje, da kažem, dubina. Svaka baterija posjeduje sada u ovom momentu tri ESO opruge sa motičicama. Pored toga imamo i radne organe u vidu podsecajućih noževa, ali trenutno smo se odlučili za opciju sa motičicama. Šta bih još mogao da kažem, da je on može da se šteluje i na 70 cm, tako da možete raditi kontrolu korova, odnosno špartanje i u usevu suncokreta i kukuruza na 70, a može i na 50 ovde u leblebiji ili soji i svim usevima koji se seju na taj međuretni razmak. Ono što je razlika možda u odnosu na špartače koji su radili, koji rade u sevu suncokreta, pogotovo Chopstar, on, na primjer, nema dodatke u vidu gumenih prstiju koji rade korov u zoni reda i posjeduje takođe zaštitne limove koji su zvezdastog oblika, nisu kao kod Chopstara i onog drugog, da kažem, agropromet špartača koji imaju limove prave. Ovde su zvezdastog oblika, ali ih sada nismo stavili jer smatramo da nema potrebe da je usev leblebije u takvom porastu da nam oni ne bi toliko koristili. Ova njiva je zapravo poprilično čista zato što smo, kako sam malo pre pomenuo, već uradili dve kontrole korova. Jednu posle setve, a pre nicanja, i drugu nakon nicanja, rotari starom. Tako da neka populacija korova koja se trenutno ovde nalazi je muhar, recimo da je najdominantniji, iako ga nema puno. Pored muhara imamo samonikli suncokret, zato što nam je to predusev. Imamo lubeničarku i može se naći i palamida. Mi smo prinuđeni da te korove uništavamo mehaničkim putem, u ovom slučaju špartanjem, za razliku od konvencionalne proizvodnje, gde se sa 2 do 3 prskanja herbicidima korov reši. Leblebija je jako osetljiva na korove, jer sama po sebi nije dovoljno dobar kompetitor. Ona ne zatvori redove u potpunosti, ako je poredimo sa drugim leguminozama, sa recimo sojom koja zatvori red, ili sa suncokretom koja je isto u određenom porastu sa svojim listovima i robustnim rastom zatvori red. Tako da, kod nje je jako bitno obaviti što više, da kažem, kontrola korova. Jer sad ako pričamo, ovo nam je prvo špartanje, ali treća kontrola korova na ovoj parceli. To je neka druga možda prednost njena, jer iako nije možda sama po sebi dovoljno dobar kompetitor korovima, kako sam malo pre rekao, poprilično je tolerantna i trpi više mehaničkih oštećenja, zato možemo da radimo sa više implemenata i posle setve, a pre nicanja, a i nakon setve sa mašinama koje ste imali priliku da gledate u prethodnim videima. Da rezimiram na kraju. Prvo špartanje, jako bitno, možda i najbitnija mera nege, odnosno kontrola korova. Šta je potrebno? Uskladiti dubinu rada samog špartača sa brzinom traktora kako bi efekat bio najbolji mogući. Jer taj efekat će vas kasnije pratiti i u sledećem špartanju,
i u daljoj proizvodnji i u samoj žetvi na kraju krajeva. Toliko za sada. Pratite nas i dalje, a mi se vidimo na sljedećem špartanju. Pozdrav!